Ponovo kiva već. Da rime kao zeca. Hoću, hoću. Paf, idem u školu. O, ljudi, kakav back to school, kupujem cvikere i čarape. Hajde, stavi torbu na leđa. I čao ljudi, dobrodošli u Back to School video. Video koji ste toliko tražili, zato ga obavezno lajkujte i bacite jedan subscribe na naš kanal. Pa dragi ljudi, Valentini su stigle knjige, kreće u... Peti razred. Znači, Valentina je... Vidim ovu. Znači, Valentinica nam je završila četvrti razred, odvojila se potpuno od učiteljice, krenula u peti i dobila je nastavnike i nove predmete. Tako da ćemo malo da Valentinu preispitamo, da vidimo šta zna. Ajde, ne, malo. Ne. Znači, ovdje imaš informatiku i računovodstvo. E, to može. Pretpostavljam da je ovo i tvoj omiljeni predmet jer se ti savršeno razumeš u potpunu tehnologiju kompjutera i telefona. Pa imat ćeš geografiju. Valentina, šta su zvezde? Brzo. Usjena i gasovita nebeska tela. Dalje, dobila si biologiju. Valentina, nabroj brzo dve otrovne biljke. Šafran i mrazovac. Opa, bravo, bravo. I tvoj omiljeni predmet, engleski jezik. Valentina tečno govori engleski jezik kao da je rođena u Americi. Ajde, kaži mi, ja sutra idem u školu. Tomorrow I'm going to school. Dobro te je bilo lako, ali odlično pričaš engleski. Petica. Likovno! Evo ti Valentina, jedan flomaster, nacrtaj nam nešto. Ajde. Jo, baš je lijep crteš. Dalje imaš muzičku kulturu. Opa, pevamo. Ajde. La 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 la. La la la. Šta te pitam iz srpsku? Kaži jedan glagol brzo. Snimati. Snimati. Najteži predmet, definitivno, matematika. 9 puta 9. 81. Uje. I dosadna istorija. Jao. Kad je počeo prvi svjetski rat? Joj. 1914. Kada si završio? 1918. Tako bre. Platila sam sve knjige, a fali mi nemački. Ajde, kaži nam nešto na nemačkom. Du bist sehr groß. Pa Valentina, red je da dobiješ poklončići od mene za školu, za prvi dan škole, poklonit ću ti Titen Pantrunen, nemačku penkalu, izvoli, ali pre toga želim da ti uručim jednu četkicu za zube. Znači, ja želim da si mi na prvom mestu živa i zdrava, a onda da si pismena, izvoli! I ljudi, Valentina i ja sada krećemo u Kengur da joj kupimo sve što joj je neophodno za školu. Ju, Valentina, si se namirisala, kod ideš u disko. Evo, ja sam za početak došla da vidim neki sebi kofer da kupim, zato što su stvarno ogromni i prelepi. Kako su šljokicavi, e, ja obožavam šljokicave stvari, da. Valentina, da li ti možda trebaju ove neke farbe za likovno? Ja mislim da ne treba. Pa ne znam, baš ih je puno, vidi kako su velike. Ju, ja bi kupila. Hemijske su tako lepe i tako lepo upakovane. Evo, Valentina u ljubičastoj boji, hoćeš jednu? Hoću. Joj, ljudi, tako su prelepe ove torbe. Valentina, šteta što ne ideš više u vrtić da ti kupim ovu torbu, šta je? Uzet ću ti ovu svesku sa kantančićem. Da napišeš ime u koga si se zaljubila i da zaključaš. Aha! I među tim peretonicama smo naišle na ovu jednu šašavu kaktus peretonicu. Vidite ljudi kako su lude. Ja sam uzela u zelenoj boji. Valentina se odlučuje ljudi za ovu torbu. Šta kažeš? Evo, njuću. Hoćeš? Znači ljudi uzela je ovu torbu. Dvoumila se između ove i te. Zato što ovo su uglavnom torbe za malu decu. Ajde stavi torbu na leđa da vidimo kako ti stoji. Ljudi pišite u komentarima da li vam se sviđa moj izbor. Čuli ste Valentinu? Pišite u komentarima kako vam se dopada Valentinina torba. Ja smatram da je ekstra sivo-roza kombinacija. Prelepa je, čao, idi u peti razred. Zapratite Svitinu i Valentinu. Hvala. Znači ljudi, izašli smo iz Kengura, posle ćemo ići u još jednu knjižaru da kupimo ostale stvari. Sad smo ušle u butik da Valentina sebi izabere majicu za prvi dan škole. Ajde, biraj neku majicu. Hoćeš ovu trenericu da probaš? Tu sivu. Ajde, probaj u kabini. Uzmi šta hoćeš, slobodno. Valentina se brzo odlučila. Probat će ovu majicu, ljubičastu, sa nekim lavićem. Šta je to? Tigrićem? Da. I
probat će ovu trenericu. Ajde, obuci se. I da vidimo Valentinu. Opa, wow. Baš ti dobro stoji. Taman ti je sve. Hoćeš uzeti, kupit ćeš to. Hoćeš takve ići prvi dan u školu? Da. E, Tino! Molim. E, ipak hoću da te oderem. Aj mi kupiš ove naočare. Opa, znači Valentina je rešila da me odere. Ajde, stavi da vidimo kako ti stoje. Ajde. Wow, kakva mačkica. Pogledaj se u ogledalu. Ekstra. Wow, ajde, idi na kasu, uzmi. Ali sada kreće škola. Gde planiraš da nosiš te cvikere? Pa ići ću ja na more. Kad ćeš ići na more? U septembru? Pa ljudi, dok Valentina čeka red, kupit ću joj 3 para ovih čarapa. Što za ne, svaka majka svom detetu kupuje čarape. Evo, izlazimo iz prodavnice. Jao, ljudi, kakav back to school. Kupujem cvikere i čarape. Pa što da ne? Tina je jako neozbiljna. Pa što sam neozbiljna? Sve je to dobro. Ajde, idemo u knjižaru drugu. Sad smo ušle u DM i kupile smo stik ispod miške da nam Valentinica ne smrdi. Koji je? Šta radiš ti? Šminkaš se u DM-u? Alo, šta će ti taj puder, Valentina? Kakav ti je to back to school? Vidi je. Ajde, ostavi to. Sad smo promenile vozilo, došle smo do druge knjižare motorom. Ajde da uđemo da vidimo da li ovdje nešto ima za Valentinu. Ulazimo u Univerzal knjižaru u Novom Sadu. Odmah smo ljudi ušle ovdje gdje su peretunice pufnaste. Valentina kaže da ovo nije za 5. razred. Što nije? E pa ako ti nećeš, ja ću sebi uzeti ovu. Uzet ću sebi. Evo ljudi, kupit ću sebi ovu peretunicu pufnastu jer Valentina ne želi. Znači ti, Tino, ideš u školu? Pa, idem u školu. Pogledajte kakve imaju u Univerzalu lepe ove kemijske olovke sa zvezdicama. Ljudi, pošto je Valentina ovdje došla samo da razgleda, ja ću njoj da zadam challenge. Valentina, ajde sad ovdje biraj i jednu hemijsku i jednu olovku. Ne znam šta ćeš ti da izabereš, ali stvarno je preveliki izbor hemijskih olovki. Znači, prelepe su sa svim nekim detaljima, delfinima. Evo, pogledajte ljudi, stvarno je ogroman izbor za svakog. Ne možete reći da nema ništa, kad ima svašta. E, Valentina, ovu sam ti kupila preprošle godine, peretunicu za 3. razred, jesi sećaš? Ajde, biraj neku peretunicu. Ajde. E, Tino, ćeš ovako neke ove duple peretunice, ovako velike, ili ćeš ovako neku kao moju? Jao, Valentina, uzmi, molim te, ovu sa kamerom, peretunicu. Neću. Što sa kamerom? Ljudi, ja da idem u školu, uzela bi ovu peretunicu, samo da znate. Samo da ti pokažem, ako se odlučiš ovako za ove peretunice, one su ti pune. Znači, dobijaš gumicu, zarezač, olovku, bojice, šta još? Plomaster i lenjir i hemijsku. Tako da, a znači ja ti kažem da kupiš komplet sve ovo i plus još da kupiš sebi dodatno zarezač, hemijsku i sve što ti treba. Ljudi, ovo su hemijske za mene. Koje? Jo, pa stvarno su dobre. Ju, pogledaj ovo, ko bi rekao da je ovo hemijska olovka. Kao neki kornet i flamingo. I ovi jednorozi su ti isto preslatki. S ove strane isto. Pogledaj šta je hemijski. Ja, zaista ih je previše, previše ljudi. Jesi se odlučila za nešto? Jao, da se ja pitam, ja bi uzela ovu macu. Evo, ljudi, pristala je da kupi ovu peretonicu koji ja. Ajde, koju ćeš? Hoćeš ovako neku naranđastu ili šarenu? Evo, buću. Uzele smo. Evo, ljudi, sad imamo obe peretunice, slične. To jest iste, drugih boja samo. Valentina se odlučila da kupi ovakvu peretunicu i da je sama napuni olovkama. I ovaj red su ti sve hemijske, više onako obične, vidiš. Uzmi jednu običnu. Ovo je lepa, ovu ću. I sad smo došli u deo za likovno. Ajde, kupuj za likovno, uzmi ovaj. Evo, kupit ćemo i podlogu za blok broj 5, stavi u korpu. I blok broj 5, evo, uzet ćemo ovu lepu devojku. Stavi u korpu. E, ja biram. Pa dobro, šta da biraš, isto je. Onda uzmi ovu macu. Ovo nije blok broj 5. Ili ovo dinosaurusa. Evo ja sam. Pa sve jedno ti je. Ajde, nađi Paris. Ajde, Valentina hoće Paris. Uzet ćemo jednu, dve četkice. Evo, izvoli, uzmi ovu. Još jedna deblja, dobro. Stavi u korpu. E, a šta je ovo? E, to ti je za vodu, za likovno. Ovo se skloni i ovdje umašiš vodu. E, pa kupi tu. Treba ti onda i ova podloga za tempere. Evo, uzmi jednu. Uzet ćeš naravno jedne bojice, verovatno će ti trebati. Jel ti znaš šta ti treba? Ne znaš?
Wow, vidi šta je za rezača i gumica. Jao, kako ja nisam dete da sebi kupujem. Jao, baš je veliki izbor. Ajde, biraj za rezač i gumicu. Za rezač i rozi za devojčice i plavi za dečake. A i ovi kao ljubičasti. Ovdje su ti jako dobri. Pogledaj ova kombinacija, znači gumica i za rezač onaj unutrašnji. Hoćeš taj? Ja ti predlažem, pošto ćeš jako puno da učiš i da pišeš, da uzmeš ovako cijelo pakovanje olovaka. Hoćeš tako? Ovdje su sve olovke i ja ću da ti izaberem, zato što ja znam koje su kvalitetne. Neću ti tu izabrati, nego, na primjer, uzmi onu mekanu. Ja mislim da su to ove kvalitetne olovke. Eto, vidiš da imamo isto razmišljanje. Uzmi tu jednu, uzmi žutu i uzmi ovu ljubičastu. Uzet ću ti dve, tri gumice ove. Neki imaš, šta fali, bolje da imaš viška. Uzmi ti i ove zrezače obične i tu ću da ti stavim. Ja Valentini moram ljudi da kupujem pribor, ona neće sama. Hoće da kupi flomastere, evo baci flomastere. Ne znaš ni da li će ti biti potrebni. Imaju ovi gliterasti flomasteri, sjajni, ne znam da li te smiješ. I sad smo došli do makazica, Valentina kaže da im stalno trebaju makaze, da stalno nešto seku, uzmi ove ruze. Trebaju ti i ove nalepnice da znaš koji je predmet na svesci. Imam ja to kod kuće. Imaš kod kuće, e, vidjet ćemo je li imaš. Biramo lepak, juu. Šta je lepkova, mogla bi cijela da se ulepim. Matematičarka hoće šestar da kupi. Izaberi bukvalno najbolji, najkvalitetniji šestar da nemaš problema. E, taj, dobro. Je li taj najbolji? Da. Iskreno, ljudi, muka mi je od lenjira, ali moram da kupim. Muka ti od lenjira. E, taj najveći, ja sam taj koristila u petom razredu. Uzmi taj, uzmi ovaj mali, uzmi sve lenjire. Treba će ti sigurno. Uzet ću ove, a ovaj ću vratiti. Nećeš vratiti, ostavi taj, taj. Ne, sve ti to, sve će to tebi trebati, veruj mi. Slobodno kupuj za školu šta god hoćeš. Za školu možeš da kupiš šta god želiš, oderi me kao zica. Hoću. Ram za tehničko, jao. Treba će ti ova testerica za tehničko, sigurno. Ako hoćeš, kupi to odmah. Treba će ti. Valentina sutra kreće prvi dan u školu, tako da ne zna koje sveske joj trebaju. Sigurno treba velike na kocke i velike na linije, uzmi to. Ako smo promašili, kupit ćemo opet. Vrlo važno. Svakako će ti sveske trebati da učiš. Posebno van škole, jel tako ljudi? I sad smo došli kod svesaka. Pogledajte kako ih ima malo. Ono što sigurno znamo za muzičko će ti trebati sveska. Jao, i vežbanka će mi. I vežbanka za pismeni. Eto, setila si se, uzmi. Ovo su ovdje sve neke sveske i sve su sa cvetićima i sve su prazne. Ne znam da li ti treba prazna sveska. Aj, biraj za matematiku i za srpski. Evo, velike, za srpski. To su za engleski. Uzmi. Litiš piše. Da, uzmi za engleski, a za srpski uzmi ovog drugog psa. Hajde, uzmi. Što? A ovo ću za srpski. Pa to si uzela kao i blok broj 5, ja mislim, isto. Na kraju ćeš sve iste da uzmeš. Evo, ovdje su sve za matematiku. Jaj, uzmi ove žele. Što si uzela? Ta slova. A ja bi uzela ove žele bombone. Jaj, ajde, ovo uzmi, na primjer, za geografiju. A ne može na kockice. Ima kameru. Što da uzmeš? Nećeš. Evo je na široke. Hoćeš uzeti kameru da mi ispuni želju. Hoćeš. Je. A hoćeš uzeti ovo kucu. Vidi kako je sladak. Uzmi ovo kucu. Ti gledaj šta si sve uzela. Jao. E, uzmi Milu. Evo je Mila na svesci. Uzmi Milu obavezno. Treba će ti. Šta sad nećeš ovaj? Ona kaže da hoće ovaj za blok broj 5. Dobro, onda uzmi ovaj, kako hoćeš, uzmi šta hoćeš. Za sad je to to, idemo na kasu da platimo. Evo, vredna je, tako, tako, stavlja svoje stvari. Maču si kupila, dobro, kući ćemo sve pregledati šta si uzela. I stigle smo kući, sad ćemo vam pokazati šta smo detaljnije sve kupile. A Valentina mi je bila vredna ceo dan, napravila je ljudi čak dva zmaja od papira. Molim te, pokaži šta si napravila. Ju, što dobro izgleda, ali mogu će da si takvog zmaja napravila. Znači, taj veliki je za tebe, a ovaj za mene. Znači, čak si napravila ove rupice kao tunele za prste. Ovdje stavim palac i kvak, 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 kvak. Znači, imamo dva zmaja. Lete po kući. Ej, veliki zmaj pojao malog. Si to gledala tutorial neki? Da. Nemam reči, imat ćeš iz likovnog peticu. E, pa da počnemo. Znači, već ste vidjeli, kupili smo ovu školsku torbu Valentini. Meni se mnogo sviđa. Uzeli smo ovaj blok broj 5.
Ovo je uglavnom sve za likovno, vežbanke, za muzičko i ovo su sve sveske sa kučićima, mačićima, naravno kamerom. Dalje, ova torba je isto za likovno i tu smo stavile sve stvari. Znači, uzele smo dve peretonice, jednu za Valentinu, a jednu za mene. A ti praviš trećeg zmaja? Ne, pravim nešto drugo. A nešto drugo, onda ću ja da im pokažem šta smo sve kupile, može? Ajde. Dalje, uzele smo ove roze lenjire, kao neke markere, veliki lenjir, cijelo pakovanje olovki, hemijske razne. Valentina je izabrala kao ove sa kolačićima i ovu hemijsku milkshake. Ova hemijska je brutalna, ja sam je uzela youtuberski potez. Onda imamo šestar, lipak, gumice, zarezač, flomasteri i jedan plastelin. Mada ih imaš puno tamo u svojoj sobi, plastelina, flomastera i svega. E, Tino, vidi ovo. Ovo staviš na prst. Ja, pužića si stavila na prst, a napravila si ga od papira. Mnogo si nešto postala kreativna u petom. I eto, ljudi, uglavnom vidjeli ste šta smo sve kupili. Naravno, narednih dana nas čeka ponovo shopping da kupimo sve što Valentini je i dalje potrebno. Ovo nije naravno kraj. Tako da ja bih pre kraja videa objavila ponovo giveaway. Znači, ljudi, pišite u komentarima najlepši komentar. Izvlačimo jednu osobu od vas. Snimamo sa vama video, ali zanimljiv video, bit ćete pod maskom. Znači, snimamo back to school, drugi deo, kupujemo fanu sve za školu. Pišite u komentarima, srećno svima u izvlačenju. Sve vas ljubimo i volimo. Ćao! Ćao.